Mnogi od vas znaju da je period upisa na visokim školama i fakultetima, da smo sada onako uzbuđeni, da su naši mladi uzbuđeni, da se polažu prijemni ispiti. Na pragu smo jedne takve priče i danas sa nama gospođa Jelena Marković, pomoćnik rukovodioca za nastavu i akreditaciju u Visokoj školi strukovnih studija. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala, hvala vam. Puno samo da ispravim, sada smo mi Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija, pošto su se visoke škole grupisale i mi smo sada u okviru Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija, odsek Vranje, odsek Pirot i odsek Niš. To smo mi čuli i pričali o tome, tako, ali čini mi se u našoj sredini najprepoznatljiva našim gledaocima kao visoka škola. I upravo zato ste danas sa nama da nam kažete šta se dešava, koji su sada ovo termini, je li tako kao što sam ja rekla da je sada ovaj uzbudljiv period? Jeste, ovo je baš period kada je u našem odseku baš živahno, što zbog upisa, što zbog ispitnog roka koji je u toku. Junski ispitni rok je u toku, završava se već sutra, a upisni rok je takođe privodi se kraju. Imamo prijemni ispit koji će biti 2. jula. Tako da smo mi baš u onoj nekoj gužvi oko upisa, ali drago nam je zbog toga jer su studenti konačno počeli onako malo da se druže, da dolaze, naravno uz poštovanje svih epidemioloških mera, ali kako škola godinu dana nije bila onako živela, sad je baš živahno, otvoreno je i drago mi je zbog toga. Eto, rekli ste, dakle, prijemni ispit za upis na vašu školu je u petak sad. Tako je. Mi imamo prijemni ispit 2. jula. Upis nam je bio od 21. juna do sutra, odnosno da, do sutra 30. Prijave kandidata je do sutra. I ono što hoću da kažem, da smo mi od 190 studenta, koliko nam je dozvolilo ministarstvo, odnosno u odseku Vranje da se upišu, 100 je na budžetu, a 90 je samofinansirajućih. Mogu da se pohvalim da smo mi do sada imamo upisanih, odnosno prijavljenih 91 studenta. I iskreno se nadam da će ta brojka možda i preći 100, tako da smo mi, da kažem, zadovoljni, jer budžet će se popuniti, znači tih 100 budžetskih mesta koliko nam je dozvoljeno od ministarstva, znači bit će popunjeno. Ja se iskreno nadam, ako ne do petka, onda imat ćemo i drugi upisni rok, pa se iskreno nadam da će to biti u potpunosti popunjeno. Ja sam sigurna da će biti, vi imate bogatu ponudu. Studenti su zainteresovani, da, kod nas u odseku imamo 7 studijskih programa na osnovnim strukovnim studijama. To su smerovi koji su jako atraktivni, koji su jako interesantni, koji su baš vezani za struku. Imamo prehrambenu tehnologiju koja je jako, da kažem, onako zanimljiva. Imamo mašinsko inženjerstvo na kome takođe imamo veliki broj studenata. Imamo drumski saobraćaj koji mogu da se pohvalim da je popunjen u potpunosti. Onda imamo proizvodnu ekonomiju, imamo preduzetnički menadžment gde se studenti tako probavaju da budu menadžeri, zatim imamo zaštitu životne sredine i inženjerstvo nameštaja i interijera. To su 7 studijska programa na osnovnim strukovnim studijama. Pored osnovnih studija u našem odseku imamo i specijalističke kao i master strukovne studije i prijava kandidata, odnosno prijem dokumentacije za specijalističke i master studije bit će u periodu od 5. do 7. jula, tako da će studenti koji već sad počinju da diplomiraju, završavaju osnovne studije, moći već u tom prvom upisnom roku da se prijave za specijalističke, odnosno master strukovne studije. To isto tako znači da i oni koji su već ranije završili mogu da se prijave, jer te master studije znače 300 SAP boda, znači studenti koji završe te master strukovne studije dobijaju 300 SAP boda i na neki način se izjednačavaju sa master studijama, akademskim studijama, s tim što u prefiksu imaju zvanje strukovni, a ovi akademski imaju zvanje, znači master, samo master bez tog prefiksa strukovni. Ali to, kažem, na neki način... Koji je to stepen stručne spreme? To je drugi stepen, odnosno prvi stepen stručne spreme. Sad, ono od ranije kako je bilo 5., 6., 7. stepen stručne
stručne spreme, to je sada ukinuto i sad imamo prvi i drugi stepen stručne spreme. Prvi stepen stručne spreme su te osnovne, odnosno akademske strukovne studije, a drugi stepen su doktorske studije i master studije, tako da su studenti, da kažem, eto, mogu da im... Da li hoćete da nam kažete da se to izjednačava sa četvorogodišnjim fakultetom? Pa kod nas to je 3+2. Recimo, imamo mi studije, osnovne nam traju 3 godine i specijalistički još godinu i to je 3+1. Također imamo i 3+2, to su te master studije gde student završi 3 godine osnovne studije i upiše još 2 godine master studije i, kažem, dobije 300 ESAP boda. Znači, to je faktički 5 godina studiranja. Studiranja. Tako je, tako je. To sam želela da raščistimo malo, jer je promenjeno to. Pa da, tu ima sad promene u zakonu o visokom obrazovanju, se stalno sad nešto menja i ono što je još, da kažem, novo u zakonu o visokom obrazovanju, to je to dualno obrazovanje, koje je zadesilo visoko obrazovanje od ove, da kažem, školske godine, 21. 22. godine. Srednje škole su, da kažem, uveliko u tom sistemu dualnog obrazovanja, pogotovo te neke stručne škole, a mi od ove godine imamo tu čast da uđemo u taj sistem visokog obrazovanja i od 14 akademije koliko su u Srbiji, mi smo među 5, mi smo u 5 prvih koje su ušli u taj sistem dualnog obrazovanja i ušli smo sa studijskim programom prehrambena tehnologija i inženjerstvo namještaja i enterijera. Potpisali smo ugovore sa firmama koje su jako zainteresovane za dualno obrazovanje. Ja se iskreno nadam da će to u budućnosti da se pokaže baš onako interesantno i da zaživi ovde u Vranju, jer to je na neki način i prioritet, jer studenti tokom školovanja već mogu da rade, da kažem. Da stiču praksu, a to je ono što dualno obrazovanje zaista traži od onog ko uči i ko studira da zna. Mi smo govorili dosta kada je srednjoškolsko dualno obrazovanje u pitanju i znaju naši gledalci da je tu praksa najvažnija i vidimo ova dva smera, prehrambeni i inženjer u nameštaj i enterijer, za to čini mi se imamo i podlogu ovde u našoj sredini, imate firme sa kojima možete da sarađujete, pa ima i mnogo ih drugih privatnih. Imamo privatnih, da, firmi koje su iz oblasti, da kažem, eto, nameštaja i stvarno su nam izašli u susret i mi smo jako zahvalni tome, jer, kažem, to, eto, da kažem, to je smer koji je inženjerstvo nameštaja i interijera je jedini smer, da kažem, u svim tim akademijama, znači, nigde drugde ne postoji, jedino na Šumarskom fakultetu u Beogradu, znači, postoji taj smer i kod nas u Vranju, tako da je to jedna od prednosti. A toliko se polaže na interijer. Jer, dakle, mi godinama pratimo sajmove nameštaja i Simpo, koje nema prodavnice nameštaja, nego salone. Tako je. I to je, znači, odlična priča. Jeste, jeste. Odlična priča, eto, jednog, da kažem, zanimanja budućnosti, tražit će se ljudi. Jeste, mogu da kažem da i Simpo, eto, da spomenem Simpo, pošto ste vi već spomenuli, da je Simpo jedna od fabrika koja je potpisala ugovor o dualnom obrazovanju i oni žele da naši studenti, znači, od početka školovanja stiču praksu kod njih, na neki način da budu upućeni sutradan i da ostanu da rade kao, da kažem, u potpunosti obučeni za taj posao. Tak. Jer vi u nijednoj firmi ne možete da uđete, a da nemate prethodno obuku. A ovako, taj poslodavac dobija, da kažem, gotovog čoveka koji može da pruži ono što, recimo, neko treba da prođe kroz neku obuku. Da, to je odlična priča. Vidim i za prehrambeni smer, koji ja mislim da je vrlo važan u ovim godinama u kojima smo, u kojima nam stalno govore da je vrlo bitno šta jedemo, kako jedemo, kakvu hranu jedemo, a i sve zbog zdravlja koje nam je pokazalo, evo sada kada je bila korona, da je na prvom mestu, pa onda i treba i o tome da se mnogo vodi računa, mnogo ima tu, kada je prehrana u pitanju, unazad godinama smo svedoci toga da ima mnogo i podvaljivanja i tih obeležavanja i čuda i svega onog što ne treba. Ali eto, mi ćemo sada, 7 smerova, odlična priča u vašoj školi, odlična priča. Da, prehrana, pa da, hrana je budućnost. I zaštita životne sredine je nešto u što se potencira da se ulaže. Pa evo,
Evo, baš kada govorimo o dualnom obrazovanju koje nudite i smerove koje vi nudite, drumski saobraćaj, tu bi, mislim, takođe mogli da nađete saradnike. Da, imamo, mi već smo razgovarali sa nekima i to su naši, da kažem, rukovodioci iz Niša prepoznali i u nekoj daljoj akreditaciji će se ići sigurno sa dualnim obrazovanjem iz oblasti drumskog saobraćaja, ali pošto evo sad smo pokušali sa prehranom i ovim inženjerstvom nameštaja, pa ćemo da vidimo od kako će pa to da... Pa i menadžere treba i oni da steču praksu, svim profilima da, vam treba. Svi profili su jako interesantni i treba. Znači, svi studenti treba da se oprobaju tu praksu, znači, jer to je nešto što je njima i, da kažem, interesantno, opipljivo, zanimljivo, jer ona suvoparna teorija nije baš nešto posebno interesantno. Nikada nije ni bila. Tako i, a posebno kada su u pitanju ove tehnologije, ajde, prehrana tamo gde se radi, gde je potrebno rad u laboratoriji ili nešto što oni treba da zamisle u svojim glavama, taj, kako treba da teče, da se odvije taj proces, kakva je mašina na kojoj se to radi. Znači, prosto onako kada uđu tamo i kada vide to, onda je to mnogo lakše da razumeju, jer prosto često puta se dešava, pošto mi imamo saradnju sa ovim firmama i onda u tom slučaju mi imamo, odemo sa studentima eto čisto na jedan dan da oni vide taj tehnološki proces proizvodnje i onda oni, mi kad kažemo da je to, oni prosto pa mi nismo znali, pa to je mnogo jednostavno, pa da. Onda, i tako da im je to interesantno u potpunosti, stvarno. Znači, i baš nam je drago što je naša visoka škola ušla u pet škola koje će u budućnosti dualno ostvarivati to obrazovanje, a i da, i mi smo svedoci toga da dok smo studirali, jedno nam je bilo studiranje, jedno je bila teorija, a drugo je bila praksa kada smo počeli da radimo i vrlo je bitno ovo što kažete da će budući poslodavci dobiti gotovog čoveka. Tako. Čoveka koji neće pitati a zašto služi ova mašina, nego će znati. Od početka, tako. Tako je, baš nam je drago, odlični smerovi, ja verujem da nekada i sami pogrešimo kada lutamo i tražimo neke, ne znam, škole po drugim gradovima, misleći da ćemo tamo, a Vranje je inače grad koji gledam ovde i uglavnom ste vezani na neki način za privredu, preduzetništvo. Vranje je grad koji ima tradiciju da se ovde privreda oduvek poštovala, razvijala, preduzetnički duh sada. Tako da mislim da... Pa i hranu dobru ima. Tako. I hranu i sve, da. Mislim da izuzetno dobri su smerovi i da treba mladi ljudi da razmisle da li baš mora svi da upisuju, ne znam, neke moderne sad fakultete i škole koji su onako kao... Mi ćemo tu prehranu u narednoj nekoj akreditaciji koja bude nešto malo da modifikujemo, pa onda ubacimo to nešto gastronomiju, jer vidim da je to nešto studentima, odnosno ovim srednjoškolcima interesantno. Znači, oni bi tu da se oprobaju, pa bi to nekako malo modifikovali, možda bi dobili neki onako zvučni naziv studijskog programa koji će još više privlačiti studente, jer to kažem, evo, gledam, većina dece se opredeljuju za kuvare. Imam neke prijateljice koje kažu da će njihova deca upisati, odnosno završiti i biti kuvari, što je odlično. Zanimljivo. Jer šta nam vredi da završimo nešto i da sedimo bez posla godinama? Lepo je ovo, ova ideja vam je fantastična da uvedete gastronomiju na ovom smeru. Mislim da će tek biti potrebno ovde, s obzirom na broj objekata ugostiteljskih koji se otvara u Vranju, a koji će biti otvoreni i u Vranjskoj banji. Tako. Mislim da će i te kako biti potrebni ti ljudi, a nacionalnoj službi za zapošljavanje kažu i da nemaju ni kuvare na evidenciji, ni konobare, ni pekare, ni roštiljđije, a kada neko završi vaš ovaj smer, dodato sa gastronomijom, mislim da će biti šefovi, pa, ono što kažu master šef. Pa jeste, oni su i najplaćeniji kuvari na zapadu ili bilo kojoj drugoj zemlji. Oni su jako plaćeni, a posebno ako su baš i školovani, onda je to vrh stvarno i mislim da će to biti još jedan plus. Da ih ne podsjećamo na inostranstvo, malo da ostanu kod nas. Da, ali kažem, kuvari su baš onako plaćeni. Tako, da, ne samo plaćeni, nego vrsni stručnjaci.
to je, nadam se da će sve ovo stvoriti onu klimu neku da naše deca ostaju ovde, a ne kao što smo medicinske sestre školovali da bi radili negde na zapadu. Evo, ovo je divna priča i odlično što vaša škola nekako, čini mi se, prati ono što se dešava. Pa tako. I na jugu Srbije, i u gradu Vranju, i okruženju, što pratite sve. Evo, mi sad recimo smo u nekim projektima za otvaranje, mislim, otvaranje mini pivara će biti u prostorijama našeg odseka, znači tako da će studenti tu na licu mesta da se upoznaju sa tim nekim, sa tom nekom mini proizvodnjom, znači odnosno tehnološkim procesom proizvodnje piva, da se vide kako izgledaju te sirovine, kako teče to pravljanje sladovine i tako. Tako da će i to, verujem, biti još jedan plus za nas, odnosno još veće interesovanje za studente koji će ući u tu priču i u taj studijski program prehrambena tehnologija. Odlično, baš mi je drago što ovo čujem zarad naših ljudi, zarad naše sredine. Da, novo, baš. Jeste. Želim da nam kažete, dakle, prijemni se polože u petak, kada rezultate mogu da očekuju kandidati? Pa da, prijemni u petak u 10 sati, a preliminarna rang lista će biti, jedinstveno u stvari rang lista će biti u ponedeljak, dok će imati jedan dan za žalbu, tako da će upis biti 10. i 11. juna. Jula, izvinite. I onda posle toga imat ćemo drugi upisni rok koji će biti tamo u avgustu mesecu. A ovaj upisni rok koji kreće za master i specijalističke studije će se takođe završiti do 16. jula kada, znači ono, ide se na godišnjem odmoru, pošto kod nas se tako do 16. jula radi, onda su godišnji odmori od nekih 10-15 dana, da, obrazovne ustanove. I ono što hoću da kažem, a to nisam rekla, da na master studijama imamo dva studijska programa, to su tehnološko inženjerstvo i međunarodna ekonomija i preduzetništvo. To su opet dva različita studijska programa, jedan iz oblasti tehničko-tehnoloških nauka, a drugo je iz društveno-humanističkih nauka, tako da, pošto mi u ovih sedam studijskih programa imamo i jedno i drugo polje nam je zastupljeno, pa onda opet shodno tome smo napravili ta dva master studijska programa i onda imamo i tamo dosta studenata. Na tehnološkom inženjerstvu uglavnom dolaze studenti koji su završili za zaštitu životne sredine, prehrambenu tehnologiju i onda žele sebe da nadograde nekim novim znanjem, nekim novim predmetima. I evo, sad izlazi nam druga generacija studenata na masteru, koji su stvarno jako dobri, znači, ono, stvarno, mogu da kažem da su nam generacije što izlaze na masteru sve bolje i bolje. A na specijalističkim takođe imamo dva studijska programa, to su inženjerski menadžment i drumski saobraćaj i transport. Znači, tu imamo na specijalističkim taj drumski saobraćaj, ali opet kažem, u nekoj budućnosti radit će se na tome da imamo i master studije na drumskom saobraćaju. Pošto kažem, drumski saobraćaj očigledno ovde je baš popularan. Jeste, i trebalo bi. Uvek se popuni u prvom, da kažem, u tom upisnom roku, kao i što i ove godine to bilo. Odlično, mi smo imali nažalost koronu, pa prošla godina je loše uticala na ljude koji su u toj sferi, ali nadajmo se da ćemo prevazići sve te probleme i da ćemo raditi najnormalnije u budućnosti i da ćemo zaboraviti na ovo što nam se dešavalo. Pa ja se nadam da će to proći već, jer kažem, i pored korone mi smo uspjeli da promociju sprovedemo u potpunosti, znači ja kažem da realizujemo baš onako što se kaže na nivou, jer smo imali nedelju otvorenih vrata i stalnu posetu naših nastavnika u srednjim školama, znači sve srednje škole na teritoriji grada Vranja su obiđene, da, jednom ili dva puta rađene su prezentacije, znači stvarno mogu da pohvalim i svoje kolege nastavnike koji su stvarno to onako prihvatili, jer svima nama je u koris i u interesu da imamo što više studenata, odnosno da što više dece zainteresujemo za nešto što je interesantno i što je tu kod nas u gradu. I da, i tu u gradu, bez dodatnih troškova u ovim vremenima u kojima živimo. I ne samo to, čini mi se da se radi o smerovima koji su prohodni, koji sutra obezbeđuju radno mesto. To je cilj. Da.
imaju neku perspektivu. Tako je. Da, znači, jer kažem, ti smerovi sutradan svako studenta koji završi bar neki od, odnosno jedan od tih 7 studijskih programa, može i sam da započne svoj biznis. Znači, to je bitno. Privatni mini biznis, i imamo i preduzetnike koji eto mogu i da pomognu pri tome, tako da stvarno su studijski programi od velikog značaja. Da, imate vi lepu budućnost, mislim kao škola, čini mi se i da napredujete i da menjate, i dobro je što su vaši profesori zaista obišli sve škole i promovisali s mesto gde rade, to je vrlo lep potez, zaista lep potez. I ono što želim da vas pitam vezano je za godinu koja je iza nas, kako ste prebrodili ovu godinu, u smislu da li ste primetili kod studenata pomak u učenju, naviše, naniže, mnogo toga se dešavalo online, kako su se snašli profesori, šta? Pa iskustvo kolega, odnosno nastavnika, pokazuje da su studenti jako dobro prihvatili, da kažem, ovaj novi program, ove nove aplikacije koje su vezane za online nastavu. Sad ima dosta tih studenta koji su stvarno bili aktivni tokom te online nastave, i od neke kolege sam baš čula da su studenti jako zainteresovani, u smislu da su se stalno uključivali i javljali. To je možda ono, ne vidimo nastavnika, da, pa onda mogu da pričam, neće imati tremu, pa onda možda je to jedan od razloga. Da, tako da baš nastavnik koji kaže da je u ranijih godina uživo u nastavi, kaže ta deca su mi nekako bila pasivna, a sada su mi mnogo aktivna. Da, ja kažem, možda zbog toga što ne vide tebe, pa onda pa im je lakše da pričaju, a ovako. I onda tako da, da je bilo i takvih studenata. Studenti su se jako dobro snašli, kolege su stvarno odradile svoj posao, jer su morali da kače predavanja na Teams, mi smo imali aplikaciju, odnosno program Teams, gde smo se direktno uključivali sa studentima, morali smo da stavljamo prezentacije, da interaktivnu komunikaciju da ostvarimo sa njima, i dobro su to podneli. Ali ipak živa reč je živa reč. Znači, vi tako na taj način vidite. I ne samo druženje sa profesorima, druženje sa kolegama, koleginicama, ta živost u školi koju sada pričate. E, sad je to baš, vidim, baš su onako srećni što su opet tu negde, evo, bila i proslava, da kažem, te apsolutno slovenski večeri, onako imali su neku žurku, za razliku od generacije prošle godine koja apsolutno ništa nije imala, i stvarno, ja kažem, da će Bog da sve ovo prođe, da od jeseni, od 1. oktobra, znači, krenemo normalno da radimo, i da bez maski, bez tih nekih trzavica, svega, jer stvarno je doći u školi i videti te studente u klupi, kako sede, kako se druže i kako ostvaruju komunikaciju sa vama, je nešto, da kažem, najlepše. Ljudski kontakt je najvažniji. Da ne bude da nismo rekli sve, na početku ste o tome govorili, ukoliko bude samo finansirajućih studenta, kolika je cena, da ne bude da samo... Pa 50.000 je... Ja mislim da vi niste menjali to. Nismo menjali, da, to je tako. Tako je, kod nas je godinama tako, i to je ono što još jedna povoljnost tim studentima, jeste da oni mogu da plaćaju školarinu na ratama, isplate do maja sledeće godine, a ono što je još bitno, to je da ukoliko student jedne godine bude na samofinansiranju, već sledeće godine, ukoliko ispuni sve svoje obaveze, položi ispite, stekne uslov, on se rangira i može da pređe na budžetu. Znači, nije ono od početka samofinansiranje pa do kraja svog školovanja. To je tako, da. Sad, taj sistem obrazovanja je dozvolio to da se studenti svake godine rangiraju i da na osnovu svog uspeha koji postignu pređu na budžet, a isto tako i da oni koji, ne daj Bože, su bili na budžetu pa zbog neobavljenih svojih obaveza, odnosno neispunjenih svojih obaveza, opet mogu da padnu na samofinansiranje. Tako da, znači, treba da vode računa. Ako već moraju da se školuju, onda neka gledaju da to bude stvarno budžet, jer nije visoka školarina, ali opet... Nije visoka školarina, ali znači svakom, i dobro je da znaju ljudi prosto to. Meni je drago što ste danas došli i što verujem da su naši gledalci sve čuli što ih interesuje. Ako se neko razmišlja, ako još uvek nije odlučio šta će, gde će... Ja eto da ih pozovem još jednom, znači, da dođu kod nas, ukoliko su još uvek u nekoj dilemi, mi imamo još 2 dana, danas i sutra, mogućnost da ih primimo, da dođu kod
kod nas i da vide da školovanje nije samo učenje, nego i druženje, jer naši studenti imaju mogućnost da sa nama odlaze i na konferencije, i na ekskurzije, sajmove obavezno posećujemo. Nažalost, ova korona je bila, pa to je ove godine prošle, ništa nije. Inače je, stvarno, svake godine posećujemo sajmove iz oblasti u kojima su ovi studijski programi i oni su sastavni deo svih tih, da kažem, aktivnosti koje se dešavaju u školi. I uključeni su i verujem da su zadovoljni. Znači, studenti, dođite, nemojte da se premišljate. Kod nas je školovanje zabavno, da kažem, jeste malo teško, ali opet... Svako školovanje je teško. Svako školovanje, da. Svako, teško. Koliko se voli od toga, zavisi, pa, da, čini mi se. Da. Zavisi to kako ko shvati, kome kako to ide i leži. Znači, jer imamo 7 studijskih programa, pa valjda će negde neko da negde se pronađe. Negde će se naći, sigurno. Da. Mnogo vam hvala, pa eto, poziv za vas i pre drugog upisnog roka da se vidimo. Da. Da dođete, da vidimo. Da vas obavestimo kako je. Da, ne samo kako je, nego i da pozovemo tada ukoliko ima slobodnih mesta. Biće sigurno. Ukoliko ima slobodnih mesta da se prijave. Evo, vi ste ispunili maltene kvotu budžetsku, bit će mesta na samofinansiranju, pa imaju šanse da posle jedne godine ne budu više samofinansirajući. Nego da budu budžetski, tako je. Mnogo vam hvala, gospođo Marković, zaista. Hvala i vama. Hvala puno.